Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Ovako na brzaka ćemo nešto probamo da napravimo dok nije počela kiša, a i vetar već počeo jako da duva. Znači, čemu se radi? Imao sam par pitanja u komentarima, tipa znači da li može dron normalno da leti bez telefona, da je prikačen na joystick. Znači sad ćete da vidite da zapravo to nije nikakva, mislim, jeste malo nezgodno bude naravno, ali uvijek možete resetati aplikaciju, vratiti telefon ponovo, a možete i bez telefona. Znači o tome se zapravo radi, da vam telefon samo prenosi informacije o visini, brzini, šta dron vidi i tome slično. Znači evo vidite, mi smo sad konektovani, evo tu se ja vidim, evo mašem. Sad ćemo probamo na brzaka, nadam se da ovaj avion neće puno smetati što se tiče zvuka, a i duva vetra, ajde da probamo. Znači samo ćemo da ugasimo, odnosno da diskonektujemo ovaj iPhone sam. Op, evo ga. Ništa, pukao je signal. Dron i dalje stoji u mjestu, znači ne pomera se. I ovi najnormalnije sve funkcije možete koristiti. Sve najnormalnije radi. Evo sad ćemo probamo i return to home dugme. On će se popre na neki 20 metara koliko sam mu zadao i doći ka nama. Zapravo nagovati. Evo ide ka nama. To je to, da ga prekinem. Znači čemu se radi? Znači najnormalnije, samo bez panike, to je najbitnije. I dalje imate punu kontrolu nad dronom, samo ne vidite šta se trenutno događa. Znači vi probajte, ako je uvijek frka neka, znači pritisnite return to home, on će se vratiti na početnu poziciju. Ili jednostavno resetujte aplikaciju. Evo ja ću sada probam samo da vratim ovaj kablić u telefon. Op. Znači treba da se uskoro vrati signal. Evo ga, to je to, opet smo tu. Opet se sve vidi. Eto, to je to, nikakav problem. Pozdrav svima.